A brate moj, ne smije ja to sjedi. Idem džir. Možemo prošetati ako hoćeš. Ja i ti. Idem pušiti. Ma idem zapaliti tu van. Odi ako hoćeš. Nemoj da ti mamu. A nemoj da ti mamu. Ko mene? Ma kajem tu za... Ajmo krvan džir. Obećao mi ti. Ulovi se svog posla. Šta? Ulovi se svog posla. Vidjet ću. Ovo. O najvezbi... Samo se ti se... Ajde šekam. Ajde sad. Sad od opa. Vidjet ću. Polirant. Polirant, bre. Ma. Šta ti, bre? Goco, pozdrav! Ma, bit će ti je... Ođemo uvjeti. No, do, poznam. Bit će krambol.